Ok, ljudi, znači ja sam u Gračanicu stigla, svi smo tu, svi smo spremni. Amel je tu spreman, kupa se. Jašta. Jesi ti, Džela je stigla i Džela je tu. Lahire, jesi spreman da pevaš večeras? Nisam. Aj, prke, uglavnom, ljudi moji, stigli smo, čekamo vas u što većem broju. 19.30, Gračanica, vidimo se. Bye! E, budalo. Taman ti je taj flamingo.